bukvalo sad kad pogledaš sve, znači vidiš da ti je toliko jadno bilo s njihove strane da to bukvalo ne možeš da imaš racionalno objašnjenje. Jer tada bila je kao Beovizija i Montevizija. Jeste, da. I sad kao pobednik Beovizije prvih tipa petoplasiranih ili šest i njihovih šest čine finalno večer gde se bira pobednik. Mi smo pobedili, bili kod nas, Ana Nikolica Romalera-Romali bila druga. Druga, tako je. Jeste. I bilo je tih dobrih pesma. A u Crnoj Gori te godine pobedi Stevan Fadi, uopšte ne pobedi No Name. Nego su oni sve namestili da kao Trojanski konj bude njihov pobednik, kao... Aha. A naš žiri to uopšte nije zanimalo, ljudi su glasali najnormalnije po savesti. Čak su, ja to znam, davali njima po neki bod više da ne bude da kao Srbi nisu dali njima. A crnogorski žiri, ceo, je dao sve nule svima nama. Jeste, da. Ne kao nama. Znači svim prvoplasiranima zbog vize su dobili nule. Ali bukvalno nula bodova. I to je stvarno bilo... To je bio haos u Sava pa centru tada. Haos, znači, toliko... ja se sećam toga, da, mi smo pratili. Pazi, to je baš sramota onom. Znači, posle mene zvali privatno mnogi učesnici, članovi žirija crnogorski, kao izvini, znaš da nije bilo do nas, da je bila otprilike kao naredba, da nismo mi to hteli, eto, šta si dobio. Blam, niko nije otišao, ali dobar uvod da se podeli država, tako da...